od osnovne škole ja sam veoma bila zainteresovana i za različite naučne oblasti, ali i za umetnost. Te mi zapravo nikada nije bilo strano da isprobavam nove stvari, da učestvujem na različitim takmičenjima i da učim. A u principu najviše sam bila zainteresovana za biologiju i za srpski jezik, ali sam učestvovala i na takmičenjima iz drugih predmeta i osvajala nagrade i priznanja. Kao posledica te svestranosti, bila sam u letnjoj naučnoj školi u Petnici, u naučno-istraživačkom centru, tokom 7. razreda i zapravo takvo negde stimulativno okruženje je u meni probudilo želju da se usavršavam nadalje i da na svom putu formalnog obrazovanja zaista izrastem u eksperta u kojoj god oblasti da se odlučim da se usavršavam. Ja sam nakon osnovne škole i nakon srednje škole postala nosilac diplome Vuk Stefanović Karadžić. Ali u stvari negde suština i ono najvrednije što sam ja dobila iz tog školovanja bilo je to što sam stekla prosto jedno sveobuhvatno znanje koje je postalo osnova i za fakultetsko obrazovanje, a i negde zapravo taj vrlo širok pogled na svet koji mi je omogućio da sa kolegama iz koje god da su branše mogu da razgovaram o bilo čemu i da prosto razumem prizmu kroz koju oni doživljavaju svet. Također, veoma sam se posvetila i nekim vannastavnim aktivnostima. Učila sam ruski jezik i bila sam recitator i pevač u ruskom horu. Također, bavila sam se i glumom, i to i u osnovnoj i u srednjoj školi. I to mi je negde u mnogome pomoglo da zapravo usavršim svoje komunikacijske veštine, veštine govorništva i javnog nastupa, ali me je odvelo i na Međunarodni festival u Belorusiji. I tamo sam zapravo bila u centru jedne interkulturne razmene, s obzirom na to da su bile trupe iz različitih zemalja i da smo igrali predstavu pred internacionalnom publikom. Posebno bih izdvojila i učestvovanje u seminarima psihologije u Petnici, što je na kraju rezultiralo izradom samostalnog istraživačkog projekta na temu uticaj boja na rešavanje kognitivnih zadataka. Ja sam dosta razmišljala da li da upišem fakultet dramskih umetnosti ili psihologiju, s obzirom na moje prethodna interesovanja i angažovanja. Ali onda sam umeđu vremenu čula za geografski fakultet i shvatila sam da je negde on u stvari spona između te moje podjednake ljubavi i prema prirodnim i prema društvenim naukama. I to je bio u stvari prelomni trenutak kada sam ja odlučila da ne želim da biram u životu između stvari koje volim, već da želim da im nađem neku zajedničku tačku i da nastavim da podjednako uživam u svakoj. Mislim da je to što sam završila svaku godinu sa prosekom 10 zapravo bila idealna potvrda da ukoliko radimo stvari koje volimo, uspeh je zaista neminovan. Geografija ne uključuje taj deo glume i muzike. To je nešto čime sam nastavila da se bavim i pored fakulteta i što je prosto, da kažem, moja hrana za dušu. Ali geografija kao nauka zaista obuhvata i društveni aspekt i prirodni aspekt ovog sveta, što je meni bilo značajno s obzirom na to da sam volela i biologiju, i srpski jezik, i matematiku, tako da sam napravila neki idealan miks kroz ovaj fakultet. Konkretno, ja sam odabrala smer turizmologije i nastavila da se usavršavam u istoj oblasti na master studijama. Negde kroz ovaj smer sam stekla vrlo sveobuhvatna znanja koja su sagledala taj fenomen turizma i sa geografskog aspekta, ali i sa nekog društveno-ekonomskog aspekta koji se vezuje uz njega. U principu, ja mislim da jedan dobar turizmolog mora da ima i znanja iz geografije, iz istorije, iz zaštite životne sredine, takođe sociologije, ali negde i da bude u toku sa svim digitalnim tekovinama savremenog sveta. Ja volim da kažem da je posao turizmologa u stvari posao jednog mađioničara koji potpuno nepoznata ili zapuštena mesta za koje niko nije čuo uspeva da pretvori u jedne prepoznate i afirmisane turističke destinacije koje zaista zavređuju pažnju turista širom sveta. Tokom fakulteta često sam posjeđivala konferencije i događaje koji su imali za cilj razvoj preduzetništva u turizmu jer mi je želja da pokrenem sopstveni biznis u ovoj industriji. I na Akademiji omladinskog preduzetništva koja se održala prošle godine na Goču, ideja sa kojom sam se ja prijavila na takmičenje je proglašena za jednu od 5 najboljih. To me negde dodatno stimulisalo da intenziviram realizaciju svoje ideje, ali me je i povezalo sa mrežom ljudi koji su zaista eksperti u toj oblasti
i sa kojima sam mogla nekako da se usavršavam i da svaki dan učim i napredujem. Takođe, još jedan benefit bio je što sam postala predavač u okviru različitih radionica i edukativnih predavanja i moja uloga je bila da prenesem negde i svoje iskustvo i znanje, da predstavim svoju ideju i da podstaknem druge ljude da zapravo oni nastave svoj put u turizmu, da se usavršavaju. Smatram da je izuzetno važno da se još od osnovnog školovanja deca, a kasnije i odrasli, uključuju u van nastavne aktivnosti, jer to prvo donosi izuzetnu mrežu kontakata, a takođe to donosi jedno sveobuhvatno znanje i jedan praktičan pogled na sve te zadatke na koje će ljudi nailaziti u svom obrazovnom putu. I to je prosto nešto što u savremenom svetu je od izuzetne važnosti s obzirom na to koliko je važno zapravo ovladati velikim brojem veština. Nije danas samo dovoljno završiti fakultet, imati diplomu, već je neophodno da danas sutra i poslodavac, ali i mi sami, ukoliko ćemo biti, da kažem, svoj gazda, imamo šta da ponudimo na tržištu. Ja sam oduvek volela tu pisanu reč i zato sam se negde trudila da svaki slobodan trenutak prenesem svoje misli na papir. A kao rezultat toga došao je i blog Marija Zeljković, čiji sam autor, i gde u stvari ja negde mislim, pišem i inspirišem, kako ja to volim da kažem. To je moj svet u malom i ja se tu bavim i pokrivam teme putovanja, takođe ličnog razvoja i negde dajem kritički osvrt na svakodnevna dešavanja u svetu. Ali opet, najdraži projekat mi je bio Da učenje ne bude mučenje, gde sam dala zapravo detaljan vodič za svoje kolege kako da oni na najefikasniji i najbrži način savladaju sve fakultetske obaveze. Meni je u stvari toliko fenomenalan osjećaj kada znam da mogu da pomognem nekom da prevaziđe što privatne, što profesionalne prepreke i da zapravo postane najbolja verzija sebe. Ono što bih ja rekla onako kao tri ključne stvari jeste pre svega biti uporan, istrajati na tom putu, znači kada dođu neke prepreke ne treba da posustanemo kod prvih prepreka, već treba da istrajemo u svom cilju. S druge strane, redovno učenje, mislim da je to zaista jedna veoma važna stvar u fakultetskom obrazovanju s obzirom na to da je mnogo lakše završavati parcijalne obaveze nego dan pred ispit. I treća stvar, pitati. Konstantno pitati jer ćemo time zaista steći mnogo znanja i ne treba da se plašimo, već treba da budemo otvoreni i da primimo znanje od svih ljudi koji mogu to da nam pruže. Trenutno se pripremam za upis doktorskih studija, takođe na Geografskom fakultetu. Takođe bavim se primenom bioenergije u svakodnevici i radim na realizaciji preduzetničkih projekata. Prvi projekat je pod nazivom Alternativna Srbija i on se odnosi na jedan potpuno novi savremeni koncept putovanja gde je zapravo akcenat na doživljaju svih stranih turista koji posećuju Srbiju. Poenta je da oni okuse, da osete, omirišu, vide pravu Srbiju, ali na jedan alternativni i drugačiji način. Takođe, akcenat je i na potpunoj personalizaciji usluga kroz neke tematske ture gde će biti zadovoljena njihova specijalna interesovanja. Drugi projekat jeste u domenu javnog nastupa i govorništva i zapravo ideja je da ljudi postanu majstori prezentovanja i pregovaranja i da negde snagom svojih reči i svog stava dobiju ono što žele od života. Mislim da prosto u 21. veku to je veština koja je neophodna jer mi nemamo drugu priliku za prvi utisak. Pre svega bih izdvojila nagradu student generacije jer je ona nekako otelotvorenje svog truda i sve dobre vremenske organizacije, napora kojima sam ja morala da ovladam u prethodnom periodu i došla je kao kruna 16-godišnjeg učenja, tako da ona mi je najdraža iz tog razloga. Takođe izdvojila bih nagradu za najbolju polaznicu Startup Kampa u okviru Naučno-tehnološkog parka, a pomenula bih i da sam stipendista Fonda za mlade talente Republike Srbije i da sam bila takođe stipendista Ministarstva za prosvetu, nauku i tehnološki razvoj. Još jedna izuzetno draga stipendija bila je ona koja me odvela na Ayn Rand konferenciju u Varšavi, gde sam imala priliku da od vrsnih stručnjaka zaista mnogo čujem i naučim o filozofiji objektivizma. Mene zapravo motiviše da stvaram nešto novo, da pomognem drugima, da u stvari negde dišem i živim ono za čim izgaram. Ja mislim da je u sadašnjem periodu zaista ključna vrednost ljudski kapital
i da je neophodno ulagati u sopstveno obrazovanje, ali da je isto tako važno podeliti sa zajednicom i vratiti svetu sve ono što je imao priliku da nam pruži. Ja dugujem veliku zahvalnost ljudima od kojih sam učila, kao i ovoj zemlji koja mi je zaista pružila mnogo. I iz tog razloga osjećam potrebu da im kroz dalje ulaganje u svoje obrazovanje i kroz davanje svetu najbolje kod sebe i vratim na neki način. Mislim da je izuzetno važno da ljudi ne odustaju pred preprekama i strahovima od nepoznatog, ali da negde ne gledaju uopšte na predrasude drugih ljudi, već da od života prikupe i ono dobro i ono loše, da izvuku lekciju i kroz to postanu bolji. U životu dobit ćemo samo ono što smo spremni od njega da tražimo i da će nam život biti onakav kakve su nam misli. Zbog toga bih ja negde poručila ljudima da su oni prosto tvorci sopstvene sreće i da neće ostvariti samo ono što ne mogu da zamisle. Za sve ostalo, bitno je koliko su spremni da ulože energije i koliko zaista nešto jako žele. Jer na kraju, mislim da ono što je izuzetno važno jeste da mi ne moramo biti sjajni da bismo počeli, ali moramo početi da bismo bili sjajni.